Dobar dan i dobrodošli na konferenciju za novinare Sindikata lekara i farmaceuta Srbije. Dugo se nismo videli, bilo je leto, malo su dešavanja bila zbog odmora usporena, međutim radilo se i tokom leta i smatramo da je krajnje vreme da u javnost izađemo sa svim onim što smatramo da je problem u srpskom zdravstvu, ali svakako ćemo ponuditi i rešenja. Ta rešenja smo već u prethodne dve godine dopisima koji su ovde ispred mene, pošto ministarstvo postavlja pitanje zašto pravimo konferenciju za medije i zašto izlazimo u javnost, a da se nismo sa njima konsultovali. Dakle, i dalje se pokušava vršiti kontrola nad udruženjima građana i onima koji se bore za sistem u ovoj državi. Ono što i dalje najveći problem u srpskom zdravstvu, a i u celoj državi, jeste neprimjenjivanje postojećih zakona. Kako to stalno kažemo, ne ulazimo u to da li su dobri ili loši, svaki zakon može da se popravi, ali je bitno to što se ovi zakoni apsolutno ne primenjuju. Dakle, možemo da pričamo o novim zakonima, o usvojenim zakonima koji su neprimenljivi, o dve započete racionalizacije koje nisu dovršene, o zakonu o platama koji čeka da stupi na snagu, a mi smatramo da nema mogućnosti da se to desi, oni su doneti podzakonski akti i tako dalje, do onog krucijalnog problema, a to je nedostatak zdravstvenih radnika, koji je tu zbog zakona o maksimalnom broju izvršilaca, odnosno zaposlenih u javnom sektoru, stari problem, bilo nekad 25-6% nemedicinskih radnika, sad ih je ostalo 23, neki srpski normativ bi trebao da bude 15%, a evropski 10%. Dakle, na račun zdravstvenih radnika u zdravstvu je zaposleno mnogo nemedicinskih, to je teret i balast koji se nosi iz prošlosti, ali svakako u ovih godinu dana morao da se reši. Ono što je možda trenutno najaktuelnije za pacijente, a i za nas koji smo zaposleni u zdravstvu, jeste jedinstveni informacioni sistem u zdravstvu koji je još zakon iz 2005. propisao kao obavezan. Negde 2009. se počelo sa uvođenjem tog sistema, mnogo novca je stiglo, već smo pominjali na konferencijama za novinare, imamo dosta podataka, negde oko 35 miliona evra je već od Svetske banke i drugih organizacija stiglo iz sveta. Nažalost, taj novac nije utrošen kako je trebao da se utroši, već se sa njim svašta radilo i danas imamo problem da taj takozvani IZIS zaživi. Ja se izvinjavam što sam krenuo ovako sa pričom, a nisam predstavio. Dakle, ja sam Rade Panić, predsednik, doktorka Slavica Sofronić, potpredsednica za primarnu zdravstvenu zaštitu, doktorka Milica Nikolić Urošević, koja je član tima, inače je jako aktivna, i doktorka Ljiljana Tomašić, koja je predsednik gradske organizacije Beograda, naše najveće organizacije. Dakle, prvo će vam se obratiti doktorka Slavica Sofronić u vezi sa jedinstvenim informacionim sistemom. Izvoli, Slavice. Pre nego što iznesemo ono što se trenutno dešava, izvinjavam se, u informacionom sistemu, htjela bih da vam ukažem razlog zbog čega smo se odlučili za ovakav vid obraćanja javnosti i vama novinarima. Zahvaljujem se svima koji su došli da čuju o čemu je reč i mogu vam reći da sam malo i razočarana. Očekivala sam da je veće interesovanje za probleme nečeg tako bitnog za jedno društvo i za jedan narod kao što je zdravstveni sistem. Šta je to što u našem zdravstvenom sistemu ne valja? Kada bismo sada napravili jednu anketu među našim građanima, korisnicima zdravstvenih usluga, sigurna sam da bismo dobili jedan poražavajući odgovor, građane veoma nezadovoljne zdravstvenim sistemom. Kada bismo napravili anketu među pružaocima usluga zdravstvenog sistema, doktorima, sestrama i ostalim koji su zaposleni u zdravstvenom sistemu, dobili bismo također poražavajući odgovor, nezadovoljne pružaoce zdravstvenih usluga, nezadovoljne uslovima rada, nezadovoljne platama, nezadovoljne odnosom prema nama samima. Pre nego što se dotaknemo informacionog sistema, mislim da bi trebalo doktorka Milica Urošević, Nikolić Urošević, da nam kaže
sa aspekta nas koji smo deo tog zdravstvenog sistema, šta je to što su problemi koji trenutno muče nas, a mnogo više nego nas muče naše pacijente. Znači, osnovni cilj ove konferencije je da ukažemo da su naši pacijenti zaista ugroženi ovakvim sistemom zdravstvene zaštite i mi kao lekari koji smo tu da brinemo o njihovom zdravlju moramo da ukažemo javnosti na sve probleme sa kojima se susrećemo u našoj praksi. Doktorka Milica, izvolite. Zahvaljujem onima koji su došli i pozdravljam one koji nas prate, a pošto postoji mogućnosti da nas direktno prate u direktnom prenosu. Ono na čemu nekoliko godina unazad intenzivno upozoravamo i ukazujemo u svim nadležnim institucijama, nadležnom ministarstvu i ostalim koji su odgovorni za zdravlje građana Srbije, to je problem što nadležni ne vode zdravstvenu politiku, nego su politiku uveli u zdravstvo. Uzet ćemo za primer samo način na koji se formiraju rukovodstva, odnosno organi upravljanja u zdravstvenim ustanovama. Članovi upravnog odbora svih zdravstvenih ustanova se formiraju na način da se imenuju tako što o našem radu, o tome šta treba da se radi i na koji način treba da se radi, odlučuju inženjeri, odlučuju saobraćajni inženjeri, odlučuju vodoinstalateri, frizeri, majstori i svi ostali za koje se ne bi moglo reći da bi mogli uopšte da razumeju način na koji funkcioniše uopšte zdravstveni sistem. Jer da oni ne mogu da razumeju kako funkcioniše, možemo reći zbog toga i mogu tvrditi zbog toga što ni Ministarstvo zdravlja ne zna kako funkcionišu pojedini delovi zdravstvenog sistema, te tako što ja radim u Domu zdravlja, znači ne znaju način, odnosno šta je to sve ono što mi radimo, te tako dobijamo razne informacije i razne poruke putem medija da mi nedovoljno radimo, da treba još malo više da razgovaramo sa pacijentima, da treba još malo više pažnje da radimo, da vodimo računa o mentalnom zdravlju pacijenata, a istovremeno oni koji bi trebali da naziru rad i samih zdravstvenih ustanova, a i nas, to su ljudi koji zaista nemaju adekvatnu stručnu spremu. Tako da imamo sistem da umjesto deklarativnih izjava Ministarstva zdravlja i svih nadležnih institucija da je pacijent treba da bude u centru pažnje, mi imamo situaciju i realnost je da je u centru pažnje, ali patnje naš pacijent koji se nalazi u zbrci administrativnih propisa na koje mi ne možemo da utičemo, a koje tu regulativu donosi isključivo Ministarstvo zdravlja i ljudi koji nikada nisu radili po osnovnim principima i po osnovnim pravilima i normama kako su ih doneli. Niti su ikada zastali da preispitaju na koji način to što su doneli utiče na zaista na zdravlje građana, na mogućnost uopšte dostupnosti zdravstvene zaštite, odnosno dostupnosti građana doktorima. Ono što je činjenica da zbog najviše problem koji nastaje, to je problem najvećeg izuma i za nas mnoge najlošijeg izuma, to je izum VD direktora domova zdravlja, jer to je način kako se sadašnji zakon o zdravstvenoj zaštiti izvrgava ruglu, jer zakonom je predviđeno da se direktori biraju na konkursu, ali ti direktori bi morali da daju program ili plan razvoja zdravstvene zaštite. Međutim, postavljanjem VD direktora imenuju se ljudi koji najčešće nemaju nikakvog kontakta sa zdravstvenim ustanovama, niti su imali, dolaze često iz privatne prakse u zdravstvene ustanove, da rukovode zdravstvenim ustanovama, a da ne znaju uopšte šta te zdravstvene ustanove rade.
Tako da imamo situaciju, a nekada i kada dođe do izbora direktora, odnosno kada se direktori biraju na konkursu, onda između osoba koje imaju plan razvoja i daju strategiju i ljudi koji su politički podobni, dobijaju naravno i budu imenovani ili takozvani izabrani ljudi koji nemaju nikakav plan i program razvoja. Problem je što ti VD direktori i direktori svih zdravstvenih ustanova nemaju apsolutno nikakvu odgovornost za sve loše odluke koje donose. Loše odluke u smislu organizacije, loše odluke u smislu kadra, loše odluke u smislu zapošljavanja. Zbog toga što nigde u zakonu ne možete naći da ukoliko dođe do problema, ukoliko direktor ili vršilac dužnosti direktora zloupotrebi svoj položaj, ukoliko na neki način dovede do toga da se sredstva nenamenski troše, a to se najčešće dešava zbog toga što je nemoguće u mnogim sredinama, posebno u manjim sredinama, da pacijent dobije bar onu osnovnu terapiju ampuliranu injekcijama koje je inače predviđeno, čak i Republički fond znači, obezbeđuje sredstva niti laboratorijsku dijagnostiku. Vi ne možete da, pacijent ne može dobiti tu uslugu, a objašnjenje je nije prošao tender. Da li građanina, bilo koga treba da interesuje zašto nešto ne može da dobije? Potrebno je da zna kako to da dobije. I mi smo ovdje da ukažemo da je jedan od osnovnih problema to je postavljanje imenovanje direktora i njihovih imenovanje vršilaca dužnosti direktora i njihova odsustvo njihove individualne odgovornosti. Odgovornosti u smislu čak i prijema kadra, jer bez obzira što je potreba da se, što se zna da u posljednje vreme, ili se bar dosta priča o tome da u posljednje vreme Republiku Srbiju napuštaju svi mnogobrojni doktori, da upozoravano je i Ministarstvo zdravlja i upozoravan je premijer i vlada Republike Srbije da će građane Srbije vrlo brzo neće imati ko da leči, ostaće penzioneri, da svi traže samo bolje uslove da izađu, da žive od svog rada. Kaže, imala sam priliku da čujem jednog od državnih sekretara u Ministarstvu zdravlja koji kaže, znate, vi ste to odabrali, da, mi jesmo to odabrali, ali nismo odabrali, mi moramo biti humani prema našim porodicama. Ono što je zaista problem, na što mi hoćemo da ukazujemo, što ukazujemo posljednjih nekoliko meseci, to su ta neka akta, podzakonska akta i pravilnici koje direktno građane Srbije, koje našu decu mogu da dovedu u vrlo nezgodnu situaciju, zato što pravilnici koje su donete, a to je pravilnik posle o utvrđivanju zdravstvene sposobnosti dece za bavljanje sportom i za bavljanje na takmičenjima, moramo mi izabrani doktori da damo saglasnost. A mi smo ukazivali ministru da je to apsolutno nemoguće da mi imamo odgovornost za takvu, za zdravlje naše dece. Jer zakonom o sportu je predviđeno da potvrdu daje i saglasnost daje i uopšte utvrđivanje zdravstvenog stanja pedijatar. Mi po podacima iz februara meseca 2016. godine u 37 domova zdravlja imamo jednog ili nijednog pedijatra. Umeđu vremenu naravno došli do smanjenja i toliko malog broja. 2010. godine u nedostatku pedijatra Ministarstvo zdravlja donelo je instrukciju tako da doktor opšte medicine bez specijalizacije pruža zdravstvenu zaštitu svim građanima Srbije. Znači i preškolskoj deci i deci školskoj. I onda se pitamo kako mi da imamo odgovornost za zdravlje naše dece, da li će nekom biti loše kada bude učestvovao znači, u običnim, odnosno obaveznim školskim aktivnostima ili na takmičenjima ukoliko mi nemamo opremu. Pouzdane podatke imam da Republička stručna komisija za primarnu zdravstvenu zaštitu u tadašnjem sazivu nijednog trenutka nije dalo saglasnost na ovakav pravilnik. Međutim, Ministarstvo zdravlja ili ministar zdravlja nije se obazirao na stav Republičke stručne komisije za primarnu zdravstvenu zaštitu. Doneo je pravilnik koji će, znači, nije problem što ćemo mi da odgovaramo. Problem je ukoliko se desi detetu nešto, ukoliko se bavi sportom, da ćemo kako mi da živimo sa tim.
To je ono što je veliki problem. Problem je drugo, druga stvar, to je problem u oružju. Pravilnik koji je potpuno pravilnik o utvrđivanju zdravstvene sposobnosti oružju, za nošenje i držanje oružja. Jer ukazivali smo ministru zdravlja da nije poštovao mišljenje Rodoljuba Šabića da je pravilnik protivustavan i protivzakonit. Znači da ne možemo mi nametati nama da odajemo podatke o zdravstvenom stanju lica koja treba da nose oružje da bismo posle toga morali da odgovaramo ukoliko damo te podatke, pružimo podatke. Međutim, ministar zdravlja nije našao za shodno da se sretne sa nama, koji treba taj posao da radimo. Sreo se sa lovcima, udruženjem lovaca. I tada je obećao udruženju lovaca da će da izmeni pravilnik. Ali, ni do dan danas pravilnik nije povučen, mi imamo velike probleme, imamo probleme zbog toga što je veliki deo građana Srbije koji ima oružje, leči se u privatnim ordinacijama, u privatnoj praksi i onda formalno otvara kartone kod nas samo da bi dobili saglasnost i da bi mogli da dobiju, odnosno dobiju tu potvrdu da nose oružje, a u situaciji kada se u jednom trenutku samo promeni samo vid pacijenta, mi smo u obavezi Ministarstva zdravlja da Ministarstvo unutrašnjih poslova da dojavimo da je došlo promene zdravstvenog stanja. Da li će takav pacijent biti ljut na nas kada će morati ponovo 7.000 dinara da izdvoji da bi moglo ponovo da dobije potvrdu da može da nosi oružje? Mnogobrojni problemi i ljudi koji rade u Ministarstvu zdravlja, koji donose zakone, čak i ovaj poslednji zakon, radna grupa koja je radila na izradi nacrta zakona o zdravstvenoj zaštiti i zdravstvenom osiguranju, nema ni jednog doktora koji radi u praksi. Znači, tu se nalaze pravnici, tu se nalaze ekonomisti i tu se nalaze doktori koji su specijalisti socijalne medicine koji rade planove. Sve planove bismo mi mogli da napravimo, međutim, nama to niko ne dozvoljava. Pretpostavljamo da je toliko insistiranje na IZIS-u je upravo razlog zbog toga što je u jednom od ovih ocenjivanja Evropske unije za zdravstveni potrošački dinar stavljeno da ćemo dobiti više bodova ukoliko mi formiramo elektronsku datoteku, elektronski recept i tako dalje. Ali istovremeno, znači, nemogućnost da se dođe do doktora zbog malog broja doktora na koji smo ukazivali je realnost. Ne možete zakazati niti doći do doktora čak ni u domu zdravlja. U IZIS podrazumeva i zahteva zakazivanje pregleda. Ako jedan Republički fond za zdravstveno osiguranje stavi da se pregled zakazuje na 15 minuta i zakažete 22 pacijenta, nikako nam ne može biti jasno kako neko može onda da traži od nas da primimo 50, 60 i više pacijenata. Da li bi bilo ko od vas koji nas gleda ili sluša pristao da bude 50 na redu u našem pregledu? I kako je? Nije stvar u znanju našem. Mi ćemo znanje imati isto, stvar je u koncentraciji, jer nikada ne znamo ko je sledeći. IZIS je posebna priča, o tome će pričati neko drugi. Ali ono što se ponavlja i sada sve više, direktori nam prete. Direktori prete zbog toga što kaže zašto nisi, primio si samo 30, zašto ne mogao 50. Ako ti ne možeš, uzmi knjižicu. Imamo mlade na birovu, a ti mladi, bez obzira ne želimo da pričamo o tome da ipak u našoj praksi, znači u domovima zdravlja moraju raditi ljudi koji su sposobni da prepoznaju osnovni problem, jer se od nas traži da 80% rešimo u domu zdravlja i da ne upućujemo pacijente dalje. Ali tih 80% što rešavaju u zemljama Evropske unije rade sa 33 razne vrste opreme. Mi imamo 17 i tu u većim gradovima, u manjim gradovima verovatno ako računaju računar, sto i stolicu, pa ćemo doći do 17. Kako da radimo i kada da radimo? I kada da radimo sve to kada imamo 5 minuta vremena? Za 5 minuta vremena treba da pregledamo, da pacijenta saslušamo, jer to zakon o pravima pacijenata traži, da pacijenta pregledamo,
da pacijent koji ne možemo zaboraviti da je naše stanovništvo staro, znači da imaju potrebu da se stalno javljaju, koliko može brzinom da uđe čovek i da se pregleda i da se skine čovek koji je imao šlog. Niko o tome ne razmišlja. Mi smo rekli, Ministarstvo zdravlja, izađite i kažite, imate pet minuta vremena kod izabranog doktora, imate 10 minuta vremena kod bilo koga. Ne, a ako nećete da radite, primit ćemo mlade sa biroa. Mladi sa biroa imaju problem nesigurnosti. Znači, ne zbog neznanja, nego nesigurnosti, nema iskustva. Nesigurnost stvara strah od greške, strah od lekarske greške, strah od propusta. Propusti stvaraju potrebu traženja pomoći. Pomoć je pisanje uputa. Zatrpavamo nepotrebne kolege u bolnicama. Doktori ne mogu da u bolnicama ne mogu pregledati pacijenta. Rezultat je to, u razumnom roku pacijent u strahu za svoje zdravlje otići će kod privatnika. Da li zaista Ministarstvo zdravlja želi da ovo bude put da se sve privatizuje? Neka kaže svima nama, posebno građanima Srbije, lako ćemo mi ćemo znati, mi ćemo uvek raditi naš posao, to nam niko ne može uzeti naše znanje, ali treba bude dovoljno pošteno prema svim ostalim građanima i da kaže koji je put kuda nas ovo zdravstvo vodi. Meni se čini i svima nama koji rade u zdravstvu da je to put privatizacije, ali na račun građana. Sledeća tema koju smo vam najavili, to je uvođenje i započinjanje projekta takozvanog integrisanog zdravstvenog informacionog sistema. Projekat je započet početkom juna meseca i svi smo se radovali projektu, mada smo bili skeptični, znajući da je projekat u organizaciji Ministarstva zdravlja. Naše dosadašnje iskustvo pokazalo je da svi projekti u organizaciji Ministarstva zdravlja nekako su bombasto najavljivani, obećavali mnoge dobre stvari, a završavali katastrofalno. Samo ću vas kratko vratiti na projekat plaćanja po radnom učinku, kapitaciju i ostalo. Šta se tu radilo? Davno se izgubio svaki trag. Davno smo prestali da vodimo analize da li se plaćaju po učinku ili ne plaćaju. Jednostavno, projekat je zaživeo, počeo da se primenjuje i tu je sva priča završena. Jedan sastanak komisije davne 2013. godine, koja je imala za zadatak da prati primenu plaćanja po radnom učinku, i od tada više nikada ništa po tom pitanju nije preduzeto. Uvođenju integrisanog zdravstvenog informacionog sistema radovali smo se mi lekari, radovali su se naši pacijenti. Očekivali smo jedno olakšanje prilikom sprovođenja svakodnevnih pregleda. Očekivali smo da će naši pacijenti na jednostavniji način dolaziti do nas, izabranih lekara, a mi, izabrani lekari, da ćemo lakše i jednostavnije njima omogućiti zdravstvene usluge na višem, sekundarnom, tercijarnom nivou i dopunsku dijagnostiku koja im je potrebna. Međutim, u praksi dešava se nešto sasvim suprotno. Sada imamo započet informacioni sistem, imamo deo ustanova koje su u takozvanom EZ sistemu, imamo deo ustanova koji nisu u takozvanom EZ sistemu. Ustanove koje su u sistemu još uvek velikim delom nisu ponudile termine. Da li one nisu ponudile termine zato što to ne žele ili jednostavno ne znaju način na koji da ponude termine, to je pitanje koje mi stalno postavljamo Ministarstvu zdravlja. Da li rukovodioci zdravstvenih ustanova jednostavno ne znaju šta znači jedan informacioni sistem, šta je za cilj imao ovaj informacioni sistem i šta je ono što oni kao odgovorna lica za zdravstvene ustanove treba da predoče svojim rukovodećim kadrovima, a oni izvršiocima posla, da bi ovaj sistem u potpunosti zaživeo. Mi ne znamo gde je problem i ko je taj ko koči ovaj informacioni sistem, ali odgovorno tvrdim da mi lekari zaista smo bili spremni da pružimo pun doprinos nečemu što je obećavalo da bi trebalo da donese bolju budućnost i neki jednostavniji i savremeniji zdravstveni sistem. Za početak moram da kažem da čak nemamo ni jednu kompletnu bazu podataka, da mi još uvek ne znamo ko su sve ti osiguranici koji pripadaju toj bazi podataka. Mi smo očekivali informacioni sistem koji će povezati državni sektor, znači sve državne ustanove, i
u sebe implementirati informacione sisteme privatnih ustanova koje se bave pružanjem zdravstvenih usluga. Smatrali smo da je to sistem koji u nekoj budućnosti treba da doprinese da pacijent kada dođe sa svojom zdravstvenom knjižicom ili sa ličnom kartom, ne mora čak ni da ima zdravstveno osiguranje jer svako ima svoj jedinstveni matični broj, da u tom momentu kada se njegovi podaci provuku kroz informacioni sistem, svaki lekar koji se nalazi u Srbiji može imati uvid u njegovo zdravstveno stanje. To je nešto što bi bilo od velike koristi nama lekarima i što bi izuzetno značilo svakom pacijentu. Gde god se nalazi na teritoriji naše zemlje, lekar kome bi se on javio imao bi uvid na što je taj pacijent alergičan, imali bismo uvid koje dijagnostičke procedure uradio, ne bismo bespotrebno trošili novac ponavljajući skener u privatnoj ordinaciji, a zatim i u državnoj ordinaciji kada dođe na red, međutim taj sistem takav kakvim smo ga mi zamišljali nije zaživeo. Na sve to mi smo blagovremeno ukazali Ministarstvu zdravlja. Mi uvek na svaki problem sa kojim se sretnemo u praksi blagovremeno ukažemo Ministarstvu zdravlja i svim ostalim institucijama za koje smatramo da mogu pomoći u rešavanju tih naših problema. Obavestili smo i Republički fond zdravstvenog osiguranja koji nam je brzo odgovorio na naš dopis upućujući nas na Ministarstvo zdravlja kao neko ko sprovodi ovaj projekat i da su i oni primedbama naših pacijenata shvatili da ovaj sistem nije zaživeo onako kako treba i da će pokušati da apeluju, da utiču na ministarstvo da se što pre problemi reše. Sindikat lekara farmaceuta zaista svaki put kada ukaže na problem potrudi se da Ministarstvo zdravlja dostavi i predlog, našu viziju rešavanja tog problema. Ono što nama predstavlja problem, to je jedno Ministarstvo zdravlja apsolutno nemo, zaista odgovorno tvrdim, nemo na sve ono što mi lekari njima saopštimo. Moram da istaknem ovde da mi ponekad preuzimamo na sebe i ulogu zaštitnika prava pacijenata. Vrlo često se obraćamo ministarstvu štiteći interese naših pacijenata, prvenstveno, a onda i nas samih, ukazujući da sve to što se nama u praksi dešava predstavlja veliki, veliki problem. Međutim, zašto ministarstvo ne odgovara? Da li jednostavno nema rešenje ili ne želi da primeni model rešenja koje mi nudimo, to je jedno pitanje na koje ja sada ne mogu da dam odgovor. I dalje tvrdim, mi smo spremni, zaista, da razgovaramo sa svima, sa predstavnicima Ministarstva zdravlja, sa predstavnicima udruženja građana, sa predstavnicima udruženja pacijenata. Naš posao je da lečimo naše pacijente. Posao naših pacijenata je da veruju nama lekarima. Jedino mi, lekari, naravno i timovi koji rade sa nama i naši pacijenti možemo uticati na ovu državu da dobijemo zdravstveni sistem onakav kakav želimo mi i naši pacijenti. To je toliko. Hvala. Sad će vam se obratiti dr. Ljiljana Tomašić, predsednik gradske organizacije Beograd. Ja se zahvaljujem svima prisutnima što imamo priliku da ukažemo na te goruće probleme u zdravstvu. Ono što sad najviše opterećuje praktično sve zdravstvene radnike, ne samo lekare, to su izuzetno niske plate koje praktično su razlog što je razlog ogromnog odliva kadrova i zdravstva. Znači, odliv je ogroman ne samo među lekarima, nego i među srednjim, među medicinskim sestrama i tehničarima. Tako da sada dolazimo u situaciju da praktično je rad određenih službi na sekundarnom i tercijarnom nivou, ja radim u takvoj ustanovi, praktično doveden u pitanje. Naš rad je kroz ove plate potpuno obezvređen, time i naša delatnost, pošto smo mi ti koji treba da vodimo računa o zdravstvu i o zdravstvenom stanju stanovništva, postavlja se pitanje kakvu cenu ima to zdravstveno stanje stanovništva, da li je i to obezvređeno. Znači, odliv kadrova je prosto postao nekontrolisan. Vi znate da za školovanje jednog lekara treba godine da prođu da bi on stekao ne samo znanje kroz osnovne studije, kroz specijalizaciju, nego da treba da stekne određeno iskustvo da bi mogao kvalifikovano da obavlja sve poslove koje se od njega očekuju. Kada vam takav jedan ode, to je, može se slobodno reći, nenadoknadiv gubitak. U situaciji kada mi imamo restriktivan prijem zbog ograničenog broja izvršilaca u svakoj zdravstvenoj ustanovi i
i kada o tome, o svakom prijemu odlučuje ova komisija za racionalizaciju Ministarstva zdravlja, postavlja se pitanje na osnovu čega oni tu analizu vrše i uopšte dozvoljavaju priliv novih kadrova, znajući da se u zdravstvenim ustanovama ne može vršiti rotacija kadrova iz jedne službe u drugu, jer su to profilisani kadrovi. Znači, mi smo već sada u situaciji da je opterećenje na preostali kadar toliko da se kvalitet rada neminovno mora da uruši i po obimu i po sadržaju. Pitamo se da li je to, da li to vidimo samo mi, jer je nemoguće da vidimo samo mi, ili je to neka strategija koja vodi u stvari zdravstvo u pravcu rešavanja samo hitnih stanja u državnom zdravstvu, a da sve ostalo se prebacuje u privatan sektor na jedan tih način, praktično bez nekakvog javnog izjašnjavanja u tom pravcu, ali naš zaključak je da sve vodi u tom pravcu. Znači, niske plate, odliv kadra neminovno vodi u urušavanje kvaliteta zdravlja u državnom zdravstvu i u neminovnom prebacivanju velikog broja praktično usluga u privatan sektor, koji će verovatno na kraju postati dominantan jedan faktor u zdravstvenom sistemu. Znači, to je ono što sam ja htela da kažem. Znači, pariteti, mi ne znamo sa kim smo mi predviđeni da budemo u platnim razredima u paritetu. Mi smo se zalagali da neki reper sa kim treba mi da se poredimo budu plate sudija, koje su i sada već značajno veće nego plate lekara. A o platama medicinskih sestara koji nisu sa članovi našeg sindikata, moram da ih pomenem kao obavezne članove tima, da se i ne govori. One su totalno sa ovim načinom plaćanja obezvređene. Znači, mi se sada pitamo, kad govorimo o tome kuda plovi zdravstveni brod, to je jedno od ključnih pitanja. Da li se za ovako odgovoran posao koji zahteva godine učenja i koji je od šireg društvenog značaja treba da dobije ovako male plate i da li neko misli da je takav sistem na duže staze održiv? Hvala. Hvala dragim koleginicama. Ja bih sada zamolio vas, ako imate neka pitanja, pa da uđemo u diskusiju, možda ćemo tako pre doći do nečega što vas zanima, pošto možemo da pričamo još puno o nekim suvoparnim temama. Plašim se da nećete iz toga imati šta da prenesete, dakle, izvolite sa pitanjima. Jelena Mirković, televizija N1, najavili ste i protest. Kada bi to moglo da se očekuje? Dakle, mi smo najavili štrajk pre više od 6 meseci. Obećanje naše, ja ću se izviniti i kolegama i građanima što to tako nije bilo, je bilo da će štrajk lekara i farmaceuta, odnosno sindikata lekara i farmaceuta, će se pokrenuti štrajk kad se formira vlada. Ponovit ću ponovo, ja vas molim da to stalno pričate. Zdravstvo je delatnost od opšteg društvenog interesa. Vrlo je fragilna. Kad bi se desilo da pokrenemo štrajk, a pričamo o štrajku da bih vam objasnio zašto smo se odlučili za protest. Dakle, kad bih sada krenuli u štrajk, dovoljno bi bilo da 10% naših kolega štrajkuje da ovaj zdravstveni sistem sa već skoro 20% manje zdravstvenih radnika jednostavno se uruši. Pitamo se da li neko sa namerom hoće da se to desi da bi nas okrivio. Dakle, ako se vratite unazad 20 dana, ministar je prvo najavio gradnju kliničkog centra Niš, Kragujevac i Beograd, to je ono što se najavljuje prethodnih 20 godina. A potom je najavio da će se praviti onkologija 2 i Zvečanska 2. Tiršova 2, izvinjavam se. Posle 7 dana je najavljeno da će se primiti 200 lekara. Dakle, ja vam sada kažem, a neka me tuže za klevetu ili za iznošenje neistine. Dakle, pripremaju teren da se novi zakon o zdravstvenoj zaštiti i novi zakon o zdravstvenom osiguranju provuku na mala vrata. Kao što vidite ovde, jedna od tačaka o kojima ćemo govoriti jesu nedostupno zakona o zdravstvenoj zaštiti, znači predloga teksta zakona o zdravstvenoj zaštiti i zakona o zdravstvenom osiguranju. Obećava nam se unazad godinu dana da ćemo ih dobiti. Postavljamo pitanje zašto niko nije pitao lekare koji su nosioci posla o ta dva najbitnija zakona koja se tiču zdravlja ove nacije i budućnosti ove nacije. Dakle, ko ih piše, gde ih piše i zašto se pišu u tajnosti? Zašto nema
javne rasprave koja traje najmanje godinu dana. Pozivam odgovorne u ovoj državi da ne postupe kao što je bilo sa zakonom o platama i sa zakonom o maksimalnom broju izvršilaca u javnom sektoru. Evo ga dopis koji je upućen od strane sindikata 5.2. Aleksandru Vučiću, dakle premijeru. Ne možemo više, nemamo kome da se obratimo. Obraćali smo se svim skupštinskim grupama, o Ministarstvu zdravlja neću da pričam, o Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave, Ministarstvu financija, fonda i tako dalje. Svi prebacuju odgovornost na onog drugog. Dakle, pozivamo odgovorne u ovoj državi da se svi koji se tiču zdravstva, koji se bilo šta pitaju o zdravstvu, nađu na jednom mestu. Da svi sednemo i da se, dok se ne dogovorimo šta je to najbolje, i da budemo precizni za građane ove države. Dakle, svaki put kad me pitaju zašto mi gubimo vreme, zašto ovo radimo dobrovoljno, zašto se borimo za ljude koji su očigledno digli ruke od svega. Pa jedan od dokaza jeste, sad ste se pojavili u nešto većem broju, ali prethodne naše 3-4 konferencije za štampu su prošle sa 2-3-5 novinara. Dakle, ne postoji interes za zdravstvo u ovoj državi. Pitam zašto? Zašto kad uđete u ustanovu se bunite i nije dobro i kući sa komšijama to pričate, a kad vas pozovemo da nam se priključite, da se borimo. Evo ga drugi dopis koji je upućen 17.2. Otvoreno pismo premijeru koje je objavljeno u tiražnom dnevnom listu. Koštalo nas je 300.000 dinara. Nemamo te pare. Treba da ih damo za edukaciju naših članova, za nešto drugo, za pomoć našim bolesnim. Ajde da dođemo i do toga. Dakle, sindikat daje pomoć za lečenje svojih članova. Zato što ova država nije u stanju da obezbedi da se ni zaposleni u zdravstvu leče kako treba. Jel treba se da dođemo do priče o tome da nema osnovnog relaksanta koji mora uvek da bude na kolicima za anesteziju, koju knjiga propisuje. Dakle, pitajte odgovorne u ovoj državi, pitajte ministarstvo i pitajte direktore zašto nema leptosukcina. Molim vas, zapišite i pitajte ih da li postoji zamena za taj lek i ko je dozvolio da se tako nešto desi u državi. Pitajte, molim vas, zašto u okolini, u svim balkanskim zemljama ima opšteg citostatika koji je najjeftiniji, a u Srbiji ga već 10 godina nema. Dakle, ovo o čemu smo danas pričali su sve posledice. Zašto protest? Protest upravo zato što smo rešili da nijedan pacijent ne ostane nepregledan zbog našeg štrajka. Protestovat ćemo tako što ćemo u naše slobodno vreme izaći da pozovemo ministarstva, skupštinu, bilo koga, i skupštinu. Dakle, imamo veliki problem. Državna revizorska institucija koju osniva skupština ne odgovara nikome drugome. Ide po Srbiji i krši zakon ukidajući skraćeno radno vreme i ukidajući mogućnost prekovremenog rada. Dakle, neko u ovoj državi se igra sa životima, zdravljem i životom pacijenata. Dakle, ako se ukinu dežurstva, neće biti, odgovorno tvrdim, neka me tuže, bilo ko. Odgovorno tvrdim, ako se ukinu dežurstva, nema dovoljan broj kadra adekvatno školovanog za sledećih 10 godina da bi se ta mesta popunila. Kad bi imalo teoretski, to bi koštalo značajno više nego dežurstva. Dakle, da ponovim, član 54 zakona o radu jedino zdravstvene radnike u celoj zemlji obavezuje na prekovremeni rad. Nije to da bi se nama dale veće plate, to je da bi mi bili više iskorišćeni. A dokaz tome jeste što profesor Vekić, državni sekretar, najavljuje da će se legalizovati volonterski rad. Dakle, postoje doktorke samohrane majke koje 5 godina rade besplatno, koje 5 godina nemaju ni topli obrok, ni prevoz, ništa. Dakle, neko ih iskorišćava gore nego u robovlasničkom društvu. Dakle, protest zato što ne možemo da dođemo do zakona o zdravstvenoj, teksta zakona o zdravstvenoj zaštiti, ne možemo da dođemo do teksta zakona o zdravstvenom osiguranju. Imamo najavu da će u sledeće 3 godine više od pola specijalističkih grana biti prevedeno u privatno.
sumnjamo da neko hoće sa namerom državno zdravstvo da uništi. Dalje je protest zbog lošeg uvođenja IZIS-a. Neko sa namerom pravi da taj informacioni sistem loše funkcioniše. Informacioni sistem, doktorka Slavica je rekla, je nešto što je neophodno i što mora da postoji. A da ne ulazimo u zakon o platama i nepostojanju podzakonskih akta. Dakle, pitajte Ministarstvo zdravlja da li ima katalog radnih mesta, jer mora da ga ima, da bi zaposlilo bilo koga u zdravstvenoj ustanovi. Pitajte da li su ga doneli, da li je u upotrebi, da li je u probi, šta se to dešava sa katalogom radnih mesta i da li je donesen u skladu sa zakonom. Dakle, pitajte ih da li znaju koliko naš četvoro imamo ESP poena, jer zakonska obaveza je da piše. ESP poeni, bolonjski poeni, znate o čemu pričamo. Dakle, zakon o visokom obrazovanju loš, nema nacionalnog okvira kvalifikacija za visoko obrazovanje. Dakle, hajde da kažem i ovo. Dakle, dugo se uzdržavam da to kažem, zato što to može... Za to mogu da me tuže, ali neka me tuže. Dakle, ministar rada i ministar zdravlja nisu doneli pravilnik o privremenim i povremenim pregledima i izdavanju potvrde o funkcionalnoj ispravnosti aparata koji se koriste u zdravstvenim ustanovama. I ja ću tu da stanem, a vi, ako ste novinari i ako se bavite i malo istraživačkim novinarstvom, ta rečenica vam je dovoljna, da dalje vidite šta se to radi u zdravstvu u Srbiji. Dakle, protest lekara je zato što ili ćemo tim protestom nekoga prizvati da se u ovoj državi konačno počne razmišljati o zdravstvu, i to ne tako šta je rekla Evropska unija. Ne zanima me šta je rekla Evropska unija, pametni smo. Dakle, zašto su otpušteni stomatolozi koji će nešto da privrede i koji nešto mogu da zarade, a ostavljeni su armirači i građevinski radnici i zaposleni? Dakle, da znamo šta je problem, udružili su se interesne grupe, da li su u ministarstvu, da li su oni koji imaju novac, i takozvani državni veliki sindikati koji sada štite tih između 23 i 10%, 13% nemedicinskih radnika. 13% na 114.000 zaposlenih, izračunajte koliki balast trenutno nosi zdravstveni sistem. Pa zamislite da ste uzeli džak od 50 kg, stavili na leđa i tako se šetate svaki dan. E, to je zdravstveni sistem ovog trenutka zbog nemedicinskih radnika. A tu su one pare i za lekove i za lečenje i tako dalje. IZIS će da omogući da se ne radi 5 skenera, da se ne radi 5 laboratorija istom pacijentu, da ne bude od svih uputa koji su dati za laboratoriju, jer su pacijenti insistirali i morali im se obezbediti, 50% tih nalaza nisu preuzeti iz laboratorije. Dakle, neće se moći to raditi, jer će neko imati uvid da je laboratorija odrađena i taj rezultat se može izdati, dakle, ovlašćeno lice. Ali neko ima interes u ovoj državi da to ne zaživi kako treba. Dakle, bez data centra, a data centar ne može biti tamo gde, šta je data centar, to svi podaci koji će se skupiti u informacijonom sistemu će ići u data centar. Dakle, taj data centar mora biti zaštićen, ne sme nestati tu struje, ne sme se desiti ništa da se bilo koji podatak od tih izgubi. Poslednju informaciju koju sam ja dobio usmeno jeste da neki data centar postoji u Telekomu. Dakle, ako je to tako, onda je to sigurno kršenje zakona, jer u Telekomu podaci pacijenata nisu zaštićeni. Pozivam, dakle, gospodina Šabića da proveri da li postoji data centar u Telekomu, jer to tako ne sme. Dakle, osnovni problem zbog koga ćemo da protestujemo, na kraju nisu plate, na kraju je da ovaj sistem ostane da radi. Dakle, da se zna ko šta radi, kako radi i da se uštede pare. Dakle, ja ću sad da kažem da ministar zdravlja u predizbornoj kampanji bacio 3 lopate i najavio maltera i najavio da će se praviti 3 doma zdravlja. A sada najavljuje pravljenje zgrada. Ja molim da ministar građevine najavljuje pravljenje zgrada, a da se ministar zdravlja bavi nabavkom lekova, rasporedom kadra,
kojih to deficitarnih specijalizacija nema i onim što mu piše u zakonu o zdravstvenoj zaštiti, a to je organizacijom zdravstvene službe. Dakle, ne trebaju nam dva ministra građevine, treba nam ministar zdravlja. Ako može, može, ako ne može, neka ustupi mesto nekome ko može. Dakle, više nema rukavica, više ne možemo da pričamo da je sve u redu, jer nije. Unazad dve godine sve što smo se dogovarali i sve što je obećano, ništa nije urađeno. Dakle, postavite osnovna pitanja. Postoji li akt o proceni rizika na radnom mestu? Da li je medicinska oprema sa kojim radimo funkcionalno ispravna i ima potvrdu za to? Da li su zaposleni ljudi ili ti kadrovi u zdravstvenom sistemu po pravilniku o sistematizaciji sa brojem izvršilaca, a doneti prema pravilniku o bližim uslovima za obavljanje zdravstvene delatnosti i pravilnikom o unutrašnjoj organizaciji zdravstvenih ustanova. Dakle, u ovoj zemlji postoje zakoni, pozivam odgovorne za sprovođenje zakona da se pobrinu da se ti zakoni isprovode. A šta još imamo od materijala i šta će izlaziti u sledećim nedeljama? To neka se pitaju. Dakle, sledeća konferencija za novinare, ja ću najaviti sad, iako ovu nismo završili, je sledeća sreda u 13:30. I vidjet ćemo se svakih 7 dana dok ne izađemo na protest. Dakle, imamo strpljenja, čekamo već 10 godina da se nešto promeni. I sada ćemo do krajnjih granica biti strpljivi. Ali na kraju nas očekujte tu gde treba da budemo, znači ispred vlade i ispred ministarstva, da vidimo da li nešto može da se uradi. Ako ne može, verujte mi, mi ćemo se snaći. A poslednje što smo čuli jeste da su Hrvatska i Crna Gora napravile strategiju privlačenja lekara iz zdravstvenog osoblja iz Srbije. Poslednje što znam, u poslednjih 10 dana bračni par sa decom i dvoje kolega zasebno su dali otkaze i preselili se trajno u Crnu Goru. E, ja sad pitam, da li Crna Gora trenutno bolje živi i ima bolje uslove nego Srbija, pa je ispalo da nam je zapad, zaista zapad ili novac Crna Gora. Izvinjavam se, recite ako imate još pitanja. Ja imam pitanje, Olivera Popović iz Politike. Molim vas da precizirate, dosta smo ovde čuli paušalnih stvari. Prva stvar, kada, gde i ko organizuje protest? Ko će vam se pridružiti u tom protestu? I da li ste svesni, odnosno ovo je sad više, vas molim za komentar, da raniji štrajkovi, protesti, jednočasovne obustave rada zaposlenih u zdravstvu i nisu dali neke rezultate. Znači, samo da precizirate ko, gde, kada i kako, pošto smo shvatili iz kojih razloga. Drugo pitanje vas molim da nam pojasnite šta to konkretno ne funkcioniše u IZIS-u. Znači, koliko puta ste od početka juna u određenim konkretnim situacijama bili u prilici da nešto ne možete da uradite. Koliko se to sa gospođu Ljiljanu Tomašić molim da pojasni, s obzirom da stalno upotrebljavate izraz masovni odliv, imate li bilo koji podatak, s obzirom da u ovoj državi niko nema podatak o broju ljudi koji je otišlo iz zdravstva u druge zemlje, znači na osnovu čega vi zaključujete da je odlazak toliko masovan da će ugroziti ovaj rad, funkcionisanje zdravstvenog sistema i što je Milica rekla, da će nas lečiti penzioneri, jer su to ozbiljni strahovi koje unosite među stanovništvo. Hvala vam. Ovako, dakle, hvala vam na pitanju, zato što pritisci koji se vrše na nas jesu da ne izađemo na konferenciju za medije jer nas neko šalje. Dakle, odgovorno tvrdim, ja sam Rade Panić, predsednik sindikata lekara i farmaceuta Srbije, a ovo što iznosim, iznosim na osnovu odluka glavnog odbora koji je glavno telo između dve skupštine našeg sindikata. Dakle, radimo isključivo po našem statutu i jedini organizator ovog protesta bit će SLFS, a pozvaćemo udruženja zaštite pacijenata ili udruženja pacijenata i sve građane da nam se pridruže. I za početak nemojte da očekujete da ćemo se masovno tu skupiti, ali ćemo se skupljati dok se nešto ne promeni.
počinje, dakle, ovo je prva konferencija za medije i sledeća je zakazana do sada. Ja sam ponovo da bih i pokazao samo u poslednje tri meseca koliko tu ima dopisa koji su poslati, ni na jedan nije odgovoreno, ni jednom nije okrenut telefon. Znate kada okrenu telefon? Samo kada najavimo konferenciju za medije i ako se na njoj pominje štrajk ili protest. Pitali ste još šta to nije u redu u zdravstvenom sistemu, jel, konkretno? Protest, dakle, 14. oktobra je novi glavni odbor, odložen je i štrajk i protest da bi dali vremena da nas ozbiljno shvate. Dakle, pričao sam o tim drugim sindikatima, pričao sam o interesnim grupama, upravo zato što znam da Ministarstvo zdravlja, Ministarstvo prosvete, Ministarstvo državne uprave, lokalne samouprave i oni koji su ih odredili da budu tu međusobno ne komuniciraju. Svi su autistični. Kad ih skupite na jedno mesto, onda tek vidite koliko ne znaju šta ovi drugi pričaju. Dakle, svašta nam je nešto obećavano, a ništa nije urađeno. Glavno je sprovođenje zakona. Dakle, od racionalizacije koja mora da se uradi prema postojećim zakonima, ja to stalno ponavljam, na kraju ćemo napisati, daćemo vam to, ali je suvoparna materija. Dakle, mora upravni odbor da odgovara za postavku direktora, a direktor da donese pravilnik o sistematizaciji sa brojem izvršavanja. Da li će protest biti ili ne? Ste odredili datum ili ne? Protest će da bude ako nas ne prime i ako ne bude reagovano hitno. Šta treba da se desi? Da se povuče zakon o platama koji je neprimenljiv. Da se donese katalog rad... Dakle, nećemo praviti protest, nismo politika, nismo tu zbog bilo čega drugog, ako me to pitate, tu smo samo zato što dve godine nema rezultata. Posle dve godine nastavljamo ono što i dalje radimo. Ako hoćete da vam kažem nešto veliko, da ćemo uz nekoga da se vežemo, sigurno nećemo. Sigurno nećemo. Dakle, mi smo udruženje građana, sindikalna organizacija koja radi po svom statutu i borimo se za ono što su nam programi i ciljevi, ništa preko toga. A što se tiče Izisa, reći će Slavica da kažem i ja. Dakle, osnovni problem je što je neko kupio 8 sistema različitih, što plaća održavanje tih sistema, što imamo 400 zaposlenih informatičara koji nisu priznati, koji to znaju bolje da naprave. A koji je osnovni problem? Nije osnovni problem što ne može da se uveže. Može, bilo je uvezano 3 meseca. Osnovni problem je što morate 20 klikova da napravite da bi jedan izveštaj otkucali. Dakle, troši se vreme visokoškolovani skupo plaćenih ljudi na bavljenje administrativnim poslom. Dakle, neko sa namerom nije napravio da to bude lakše nego je teže. A ne znam kako drugačije da vam objasnim osim da dođete da sednete pored nas i da vidite šta radimo. Dakle, evo ovako, od 10 minuta, 3 minuta se bavimo pacijentom, 7 minuta informacijnim sistemom. Pouzdano znam da to može da bude drugačije, neko ne dozvoljava da bude. Zašto? Zato što nema jednog informatičara u ekipi od 5 ljudi koje pri Ministarstvu zdravlja se bavi tim sistemom. Pa kako će da napravi informacioni sistem ako nema informatičara? Znate šta rade, troše pare. I za to neka tuže. Imamo dokumentaciju, prošli put sam rekao, niko nije zvao. Dostupna vam je 5 giga materijala, 2 otvorena pisma Aleksandru Vučiću, državni sekretar iz 2009. Dakle, neko ko je bio prisutan, koji ima validne papire, pominju se bitna imena iz Evropske unije. Dakle, davane su pare koje su utrošene ni u šta. Jednostavno su stavili tačku, više nam Svetska banka i Evropa ne daju pare za informacioni sistem, a traže da funkcioniše. Sigurno je da naši informatičari mogu da naprave bolji, jeftini i za dve godine će se isplatiti da se sve iz početka radi, jer održavanje će biti besplatno. Dakle, to je problem u Izisu. Ja ću vam pokušati da objasnim to praktično, onako kako biste mogli da shvatite iz ugla jednog pacijenta. Pacijent je očekivao da će primjenom Izisa lakše doći do zdravstvenih usluga. Kada pacijent želi da dođe do svog izabranog lekara, znači on ne može kući putem maila ili na neki drugi način zakazati termin kod svog lekara, jer to još uvek nije zaživelo u praksi. Može okrenuti telefonom izabranog doktora ili doći lično, dobiti termin i u zakazanom terminu pojaviti se kod svog lekara.
kod svog lekara dobije usluge koje se dobijaju na primarnom nivou zdravstvene zaštite i naravno pacijent ponekad po potrebi morao bi otići na neki viši nivo zdravstvene zaštite, bilo da se radi o sekundarnom ili tercijarnom, i njegov izabrani lekar je u obavezi da mu zakaže taj pregled u odgovarajućoj ustanovi. Ako postoje termini, šta to znači ako postoje termini? Ako su ustanove u koju šaljemo pacijente, odnosno specijalisti kod kojih ih upućujemo, dali termine, izabranom lekaru nikakav problem nije da pacijentu zakaže termin. Čak smo u mogućnosti i da mu, ako mu termin koji smo prvim ponudili ne odgovara, ponudimo neki drugi u njegovo slobodno vreme. Problemi nastaju kada termina za uslugu koja nam je potrebna nema. Sistem je predvideo da postoje i uputi bez termina i prioritetni uputi za hitne preglede. Prioritetni uputi to su uputi koji zahtevaju pregled u roku od 24 sata, a uputi bez termina u skladu sa Zakonom o zdravstvenoj zaštiti su uputi koji se moraju ostvariti u roku od 30 dana. Pacijent sa uputom bez termina upućuje se u zdravstvenu ustanovu gde je planirana usluga koju treba da dobije. E tu nastaju problemi pacijenata. To je ono što se nama pokazalo u praksi, da pacijenti kada dođu sa uputom bez termina, oni su kao izgubljeni kao Alisa u zemlji čuda. Gde god da se pojave, ne mogu dobiti informaciju na koji način mogu zakazati taj pregled. Ako se pojave na infopult, kažu da je izabrani lekar u obavezi da zakaže taj pregled. Izabrani lekar ne može da napravi kuću bez materijala. Znači, ako nemate termin, vi vašem pacijentu ne možete obezbediti termin. Pacijent se onda šeta, vraća izabranom lekaru, tu ispoljava agresiju, bes, nezadovoljstvo, smatra da njegov izabrani lekar nije dovoljno uradio za njega, onda ih mi šaljemo zaštitnicima pacijenata prava, koji su takođe nemoćni da reše taj problem. Mi ne želimo da prebacujemo loptu sa primarnog nivoa na sekundarni, tercijarni, da tražimo ko je kriv, da li je kriv izabrani lekar ili je kriv lekar na sekundarnom ili tercijarnom nivou. Zaista, niko od nas nije kriv. Kada smo krenuli u ovaj jedan sistem, morali su oni koji su zaduženi, koji su započeli ovaj projekt, da osmisle način rada, da obaveste ustanove na koji način moraju istaći termine i na koji način planiraju da ovakav sistem zaživi. Mi kao sindikat lekara zaista ne želimo da između nas dolazi do bilo kakvog sukoba, niti želimo da na svoja pleća prihvatimo krivicu zašto ovaj sistem nije zaživeo. Sistem nije zaživeo upravo iz razloga što Ministarstvo zdravlja ili ne zna ili ne želi da reši novo nastale probleme. Mi smo spremni, zaista spremni da učestvujemo u nuđenju različitih rešenja, predloga, i spremni smo da zajedničkim snagama dođemo do jednog sistema koji će biti idealan i za nas i za pacijente, ali morali bismo imati saradnju one druge strane. Nadam se da ste shvatili šta je to što ne funkcioniše u sistemu. Jes, izvinjavam, moram da vam odgovorim. Postavili ste pitanje zašto tvrdimo da neće imati lekara da pregledaju i da to unosi strah. Apsolutno se slažem. Dakle, sami ste odgovorili zašto do sada ovako oprezno idemo u sve ovo. Dakle, zakon je taj koji ne dozvoljava da se iznose stvari o zdravstvenom sistemu, da se ne bi došlo upravo do straha i panike. Ali sada više nemamo šta da čekamo, jer sada veći strah i panika su to šta kad dođemo u situaciju da se to stvarno desi. Jer onda ne možemo to rešiti sledećih 10 godina. Dakle, 6 godina traje fakultet, najkraća specijalizacija je 3 godine. Dakle, jednostavno, trenutno ima sigurno 10% manje zaposlenih lekara nego što treba. Zakon propisuje koliko to lekara ide na broj stanovnika. Dakle, neko je to proučavao. Ako nema 10%, evo prosto vam je, prošli put sam vam pričao, 22.000 zaposlenih lekara, ako 3.000 doktorki je trebalo da ode u penziju, jednostavno to je 15%. Prosto vam je, vojna formacija ne funkcioniše kad joj se 10% izvršilaca ukloni. Desetkovani smo. Jednostavno, sigurno, sada ne možete da zakažete zašto se uvodi privatna praksa.
jel se zakazuju pregledi, osnovni pregledi, na preko mesec dana, a liste čekanja neke su po 5 do 7 godina. Da li treba veći odgovor da neće biti ljudi koji će moći da pregledaju pacijente? Zašto postoji lista od 5 godina čekanja ako nas ima dovoljno? Ne znam što ste nezadovoljni, pitajte me, pitajte konkretnije. Evo, mogu ja nešto da vas pitam samo? Ovako, izvinjavam se, da. Ja mogu ovako da vam kažem da je u vezi sa odlaskom mladih lekara državni sekretar Vekić, profesor Vekić, rekao da je otišlo od preko 900 lekara samo prošle godine, ali da to nije problem za zdravstveni sistem Srbije, jer to ne ugrožava funkcionisanje zdravstvenog sistema. Pretpostavljam ste tu izjavu čuli ili videli u medijima. Ove godine, naročito izražen odliv kadrova, znači ne tih toliko mladih, to je poznata problematika, nego odliv kadrova koji su bili zaposleni u državnim zdravstvenim ustanovama i koji su ove godine naročito u jednoj prosto ubrzanju tog odlaska, bilo u privatnu praksu, bilo u inostranstvo. Ja nemam tačan podatak ako me to pitate, da vam kažem koliko je lekara otišlo i moguće. Zašto pitate nas ako imate ministarstvo i komoru? Znači ovako, imate ministarstvo, imate komoru, ne znam da li i BATUT ima sada takav jedan podatak, znači koji će se vratno krajem godine mora pojaviti, ili će biti neka evidencija, oni imaju evidenciju po ustanovama i po broju lekara po organizacijnim jedinicama. Problem je u tome što se na njihova mesta prima nedovoljan broj i sasvim mladih lekara, retko se primaju kvalifikovani iz više razloga, što praktično ni jedan direktor neće preuzimanje da primi da omogući svom radniku recimo da dođe iz unutrašnjosti u Beograd zato što gubi to radno mesto. Drugi problem je nepoštovanje normativa, pa ta komisija za racionalizaciju ne analizira organizacione jedinice pojedinačno prema merama izvršenja i prema normativima koje se uopšte ne poštuju, tako da se u stvari taj princip kako se nadoknađuju kadrovi nije poznat. I vi ste sigurno svedoci, mi smo u praksi svedoci da se smanjuje broj izvršilaca po različitim službama, da se neke službe čak gase i to u Beogradu u velikim ustanovama, a u unutrašnjosti još više. Prema tome, taj podatak mi ćemo sebi uzeti ovako za zadatak da proverimo kroz nadležnih institucija, pa ćemo vam dostaviti brojčani podatak. A što se tiče toga da unosimo paniku, znate šta, mislim, opterećenje po sadašnjim izvršiocima zaista veliko i mi koji smo u tom sistemu iznutra vidimo kuda plovi taj brod. E sad, ako je javni interes da se održava privid funkcionisanja sistema, da ne bi se stanovništvo uznemiravalo, onda je to jedna druga stvar, ali mi u takvoj jednoj igri ne želimo da učestvujemo jer smatramo da to nije u opštem interesu, nego naprotiv, da je u opštem interesu da ukažemo na ono što nije u redu i da pokušamo da preveniramo dalje jedan negativan razvoj ove situacije. Ja bih samo da konkretizujem nešto što možda vam ne deluje mnogo značajno. Ali upoređivali smo podatke RFZO-a, pričam samo za opštu medicinu, izabrane doktore, jun 2015. i jun 2016. godine. Znači, u tom periodu je 40 doktora manje. Od tih 40, sem za teritoriju Republike Srbije, došlo je do povećanja samo za 2 doktora na teritoriji Kosova i Metohije. To praktično znači, znači, juna 2015. godine za jedan izabrani doktor pružao je zdravstvenu zaštitu za 1886 građana Srbije. Juna 2016. 1926. Znači, to je ono što, ako uzmete podatak nivela iz 2010. godine Švedskog instituta koji je ispitivao koliko je prosečna dužina trajanja pregleda, 14,7 minuta, zamislite da mi treba da radimo 427 dana u godini, godina koja ima 365 dana po 8 sati bez uopšte odmora i naravno da ne možemo da stignemo da zbrinemo i da pružimo zdravstvenu zaštitu svima. A za to vreme, 2012. godine, dug zdravstvenih ustanova proglašen je javnim dugom, otpisan je. Nakon toga isti direktori su ostali. Svake godine mi u Republički fond za zdravstveno osiguranje potpisuje ugovor koji
koji obezbeđuje znači zdravstvenim ustanovama lekove i medicinska sredstva. Opet 2015. godine imamo situaciju da zdravstvenim ustanovama tim istim treba otpisati dug i pretvoriti ih u javni dug. Znači ponovo da plaćamo svi isto. Dakle, ja se izvinjavam što nemamo tačne podatke, ali ne možemo da dobijemo ni one podatke koje su zakonski obavezni da nam kažu. Dakle, nismo uspeli da dobijemo ni iz jedne ustanove u Srbiji, a poslali smo validne zahteve kroz arhivu da nam se dostavi, pošto to je zakonska obaveza da ne tražimo. 1. januara svaki direktor mora da dostavi spisak svih zaposlenih reprezentativnom sindikatu. Ne možete da utvrdite ko sve radi u zdravstvenoj ustanovi. A vi me pitate da vam ja kažem tačan podatak koliko je ljudi otišlo. To može da ima komora, ali ako se setite unazad, dva direktora komore su tvrdila da ne znaju tačno. Ali ovo što sam vam ja izneo, da sam se čuo sa četiri osobe lekara koji su otišla za Crnu Goru u prethodnih 10 dana, treba da vam kažem da od 10 opštih hirurga u Kraljevu, 2 su otišla u inostranstvo. Treba da vam kažem da od 12 anestezijologa u Kraljevu, 2 su otišla u inostranstvo. Procenti su. Prosto izračunajte da li će funkcionisati ili neće taj sistem. Mogu samo da vas pitam, ja Jelena se zovem. Zanima me samo, pošto ste rekli da taj novac koji kruži, što od državnih institucija, što onih 35.000 evra, što ne znate gde su otišli, pa me zanima kuda idu onda pare farmaceutskih kuća. Jer kad god sam iz ličnog iskustva otišla kod lekara, oni su mi nudili lekove, nikad mi recept u životu nisu dali. Pa kuda idu taj novac? Da li dakle, prvo niste me dobro čuli, radi se o 35 miliona evra koji su dati za informacioni sistem. Za informacioni, da. Tako je. A što se tiče farmaceutskih kuća, to stvarno prvo ne bi smele da se niti reklamiraju, niti nudi bilo šta od farmaceutskih kuća u zdravstvenoj ustanovi. Znači, zabranjena je bilo kakva reklama u zdravstvenoj ustanovi. Ko to radi, radi van zakona. A to što kažete, nisu vam dali recept, mislite niste dobili recept za podizanje besplatno leka, nego su vam davali recept ne, da kupite? Ne, ja kažem da li postoji lek koji kaže postoji, ali bolje uzmi ovaj taj privatni. Znači za istu bolest 2 leka, imam astmu, znam, znači godinama šta se dešava, za taj jedan lek, znači postoji privatni, ne znam od koje kuće i postoji, znači znam da postoji recept, nije htio, ne daju recept uopšte. Da li se uopšte domovi zdravlja, da li se uopšte finansiraju, da li oni mogu da vam pomognu u tom finansijskom smislu, jer vi kažete da nećete da se vežete ni za koga, a s obzirom da sindikat nešto i nije, dakle, nije molim, jak toliko. Molim vas, upravo mi se borimo kako možemo da se borimo. Čak ne smemo na to ni da pomislimo. Znači, ja ću ponoviti, farmaceutske kuće zabranjeno je da bilo šta daju, a sa sindikatom nemaju apsolutno ništa. Apsolutno ništa. To što vi navodite kao primer. Ja ću samo pretpostaviti da se radi o tome, postoji lista lekova koji idu na teret fonda i postoji lista koja nije na teret fonda. Kad specijalista prepiše neki lek, lekar ordinirajući ili izabrani lekar u primaru treba da postupi po tom uputstvu. Dakle, imamo velike tužbe. Šta se sad dešava sa kolegama u primaru? Po tome zanima, ko uzima novac? Neko uzima novac. Druga je priča potpuno. Dakle, da bi se uštedelo fondu, neko sa namerom neke lekove drži van liste i prepisuju se lekovi koji nisu na listi da bi pacijenti kupovali. Zašto? To je isto u sklopu one velike priče koju sam ja rekao da sve ide ka privatnom zdravstvu. Zašto ide ka privatnom zdravstvu? Zato što se u Srbiji 45% izdvaja iz privatnog džepa. Dakle, daje pacijent na razne načine, od participacije pa preko tih lekova. Vrši se pritisak na kolege od strane rukovodstva i od strane ministarstva, fonda, da se ne propisuju pacijentima lekovi da bi se uštedelo. Imamo silne tužbe da lekari iz svog džepa plate za lekove koje su prepisali pacijentima. Molim vas da to neko prenese. Dakle, lekari sopstvenim parama leče pacijente da bi im dali kvalitetni lek koji fond neće i ministarstvo neće da propišu. Dakle, nije kriv lekar,
Država je kriva, jer država odobrava šta ide na listu ili ne ide. Lekar će se uvek potruditi da vam da najkvalitetniji lek. To kad vam nudi neki kvalitetniji lek, razmišlja i u obavezi je da vam ponudi. A ako vi nemate novca, a to vam država ne dozvoljava, ne mi, država, onda vam da lek koji vam je država omogućila da dobijete besplatno. Dakle, u obavezi je lekar da vam ponudi šta je bolje. A pošto država to nije stavila na listu, onda će vam prepisati ono što može. A kažite mi samo za privatizaciju, što mislite da je loša zdravstva? Evo, izvinite, doktorka, mene pitaju često da li sam protiv toga. Ja sam anestezijolog. Ja ću sadašnju platu da zaradim za dan. Za dan u privatnom zdravstvu. Opušteno i da odem kući da ni o čemu ne razmišljam. Ali se pitam da li će građani ove države imati da izdvoje 1000 evra dodatnog zdravstvenog osiguranja koje vam neće pokriti protezu kuka. Pitam se zašto, ja malo pre rekoh, a vi pročitajte između redova, da sindikat daje pomoć za lečenje svojih članova, a radi se o mladim ljudima 30 do 40 godina obolelim od karcinoma. Dakle, jednostavno sistem u državi je toliko loš i upravo ne borimo se ovde da bi mi ovde ostali. Mi uzmemo svoje diplome i odemo negde gde će nas ceniti, platiti i paziti i maziti. Tako se ophode oni koji znaju šta je zdravstvo i kako treba. A mi se ovde borimo da sistem opstane, da ne moramo odavde da odemo, da ostanemo na našoj grudi i da naša deca sutra imaju gde da se leče i gde da se zaposle. Eto, to je ono što mi radimo. Dakle, pominjemo i plate, pominjemo i svašta još, ali osnov je da ovaj sistem ostane da funkcioniše. A odgovorno tvrdim, kad bi se radilo po zakonu i neko radio sa dobrom voljom, za godinu dana bi se napravili uslovi da za dve godine u ovom sistemu pare pretiču. Da u ovom sistemu pare pretiču. A sad je glavna priča da nema para. Ja sam sam tamo. U vezi lekova, znači vi ste kao lekar u državnoj ustanovi u obavezi da prepisujete, koristite lekove i sredstva i sanitetski materijal sa liste lekova. Znači vi ne možete davati mimo liste lekova u državnoj ustanovi. E sad, vi ste tu u jednoj profesionalnoj dilemi. Ako postoji lek van liste lekova koji je korisniji i bolje za tog pacijenta, vi sad u suštini prema svojoj lekarskoj stručnoj etici ste u obavezi da taj lek makar pomenete pacijentu i kažete mu da postoji takav lek koji bi mu mogao bolje pomoći, ali koji, pošto nije na listi lekova, oni moraju da kupe. Znači, ne sa namerom da vi tog pacijenta oštetite ili opljačkate, nego da mu prosto kažete da je to nešto što bi njemu bolje pomoglo. Šta se sad tu u praksi dešava? Pacijenti, imate lekare koji jednostavno neće o tome da razmišljaju, pacijentu prepišu ono što je na listi lekova i mirno spavaju, kako da vam kažem, nemaju problema. Ali sad pacijenti znaju svoja prava, oni tuži, bilo je slučajeva da te tuži zato što ti nisi njemu rekao da postoji lek koji može njemu da pomogne i čak komentarišu da niko ne zna da li on ima ili nema mogućnosti da taj lek kupi, ali da on u stvari od lekara očekuje pravu informaciju. Tako da smo mi u jednom, kako bih rekla, u jednom nezavidnom položaju. Ja lično smatram da mi treba da damo informaciju koji je najbolji lek za tog pacijenta, a sad prema mogućnostima pacijenta on nek se odluči zašto će se opredeliti, da li samo za ono što je na listi lekova ili će možda sebi da omogući nešto van te liste lekova. Problem nastaje kada vi taj lek van liste lekova, koji recimo nije tableterni, nego je ampulirani, treba da date. I recimo pacijent kaže gde bi ja to mogao da primim, vi ste onda prinuđeni da takvog pacijenta šaljete u privatnu praksu, zato što samo tamo možda dobije taj lek. U državnoj ustanovi vi ne smete da date lek koji nije na pozitivnoj listi lekova. I to je sad jedna stvar koju često pacijenti ne mogu baš da razumeju. I ne samo naša etika, nego zakon o zdravstvenoj zaštiti i podzakonski akti, ja sad neću baš citirati precizno, ali kažu da se mora sprovoditi lečenje, dijagnostika i sve ostalo u skladu sa najnovijim i najmodernijim principima. Dakle, dužni smo da kažemo, a zato služi ona naša licenca, to znači da se svake godine nanovo edukujemo. Dakle, svake godine mi nešto novo učimo i to novo moramo da prenesemo pacijentu.
obaveza zakonska. To je delatnost od opšte društvenog interesa. Nikako da uđemo u sve to šta su to zakoni i kako bi to trebalo da funkcioniše. A verujte, funkcionisalo bi sigurno kad bi se svi trudili samo da rade ono što im zakon nalaže, ništa preko toga. Još što sam htjela da dodam, da je Srbija ne među poslednjim, nego poslednja država u Evropi po uvođenju inovativnih lekova. To je bilo do ove godine, sada se najavljuje i verovatno ste u prilici da ste čuli da ovo udruženje Inovija i slična se bore za uvođenje novih inovativnih lekova na listu. Oni su međutim skupi i sada je napravljena nekakav, pokušava se napravi nekakav aranžman sa farmaceutskim kućama kojima je stalo da ostane na ovom tržištu, da oni na neki način delimično finansiraju u suštini primjenu tih lekova u Srbiji. To naravno još nije zaživalo, očekuje se od sledeće godine, kako bi se neki od tih lekova koji se nalaze u zemljama u okruženju, znači ne u zapadnoj Evropi, nego u zemljama u okruženju godinama u upotrebi već, a kod nas apsolutno ne mogu da stignu na listu, ipak na neki način omogućili našim pacijentima da ih primene, jer su to u principu efikasni lekovi za najteže bolesti. Ja sam samo htjela da dodam još nešto na vaše pitanje, da li smo mi protiv privatizacije. Mislim da se nismo dobro razumeli. Sindikat lekara odavno smatra da je privatizacija neophodna. Privatizacija u kom smislu? Znači, implementacija privatnog sektora u zdravstveni sistem sa svim pravima i svim obavezama koje ima i državni sektor. Znači, mi ne bismo imali ništa protiv da se rasteretimo, da se pacijenti podele i u privatne i u državne ustanove, da radimo isti posao pod istim uslovima i na isti način. U ovom trenutku mi u Srbiji imamo dva potpuno paralelna zdravstvena sistema. Jedan je državni sistem, drugi je privatni sistem. Ko ide u državni, ko ide u privatni? U državni sistem idu svi, je li tako, kada im je potrebna zdravstvena usluga, a u privatni sektor idu sad. Ko ide? Da li idu to pacijenti dobrovoljno, metodom nekog izbora, želim komfornije da se osjećam, želim bržu uslugu, bolju uslugu, ili idu zato što su prinuđeni, jer ne mogu u državnom sektoru blagovremeno da dobiju te zdravstvene usluge. Ono čemu mi težimo, to je jedan jedinstveni sistem sa postepenim uključivanjem privatnog sektora u zdravstvenu mrežu ustanova. Naravno, za sve je to potrebno vreme, sa istim pravima, istim obavezama. Mislim da bi to i pojeftinilo cene usluga u privatnom sektoru, bila bi veća konkurencija, zdravija konkurencija, veći broj mesta na kome bi se mogle dobiti zdravstvene usluge i naravno da sindikat lekara ni u kom slučaju nije protiv, ali naravno samo da budemo jedinstveni. A ono što želim da vam kažem, da ovaj informacioni sistem, takozvani IZIS, uopšte nije predvideo da u sebe uključi privatne zdravstvene ustanove. Da li je to još jedan od dokaza da ćemo imati jedan sistem koji će biti podložan kontroli, sistem zdravstvenih ustanova gde ćemo moći da vidimo šta se radi, koliko se radi, na koji način se radi, i jedan drugi paralelni sistem koji će biti potpuno van nadležnosti svih nas. Toliko. I samo još jedna dopuna. Zakon o evidencijama u oblasti zdravstva predviđa obavezu na isti način da unosimo podatke i da vodimo zdravstvenu evidenciju bez obzira na kapital, da li je državna ili privatna svojina. To je obaveza svih. IZIS je integrisani zdravstveni informacioni sistem, ali niko u Ministarstvu zdravlja čak i ne pomišlja da to bude integrisan. Ne pomišlja ono što je da postoji obaveza posebno od februara 2018. godine za sve članice Evropske unije da izrade takozvani radiološki karton ili radiološki pasoš koji će podrazumevati, koji ima obavezu da za svakog pacijenta koji je bio izlagan na bilo koji način izvoru ionizujućeg zračenja u medicinske svrhe da bude sastavni deo toga da se pacijent ne predozira. A to je nemoguće ukoliko mi imamo akcije u privatnom sektoru, u privatnoj praksi, razne akcije za skenere, 20, 30 ili 50% popusta ako radite dva skenera. Znači, to je nemoguće bez integrisanja, ali zaista integrisanja privatnog sektora u ovaj sistem.
Ja bih htjela da kažem kao ovaj, svedočanstvo o tome da smo mi u suštini podržavali privatizaciju zdravstva. Da podsjetim da je Beogradska organizacija finansirala knjigu koja se odnosila na analizu ovaj, sistema finansiranja zdravstvene zaštite u zemljama zapadne Evrope, imajući u vidu da mi težemo ka Evropskoj uniji, a s namerom u stvari da se sami informišemo malo više o tome kako to tamo funkcioniše. Tu studio radio Institut za uporedno pravo, znači nismo mi, jer smatrali smo se oni kvalifikovani, mi smo to finansirali i bila i promocija te knjige. Znači, mi jesmo za uvođenje privatnog sektora, ali kao što je koleginica rekla, na jedan transparentan način, na jedan zakonit način i na način pod istim uslovima kako bi se zaista stvorila jedna zdrava konkurencija i kako bi se lekarima omogućila to nekakva mogućnosti zarade i u privatnom i u državnom sektoru, znači konkurencija bi tu izrodila samo jedan bolji kvalitet po našem mišljenju, međutim za sada tu se u stvari ne preduzima ništa da bi se to na jedan organizovan način zaživelo. Imam utisak da je to prilično stihijski i da je privatni sektor do daljnjeg potpuno izvan sistema i potpuno izvan kontrola. Upravo, možda se nismo razumeli, dakle, pitanje je dodatnog zdravstvenog osiguranja, a sasvim drugo pitanje je uvođenje privatnih ustanova da rade preko fonda. Dakle, zakonska obaveza je da privatne ustanove mogu da rade preko fonda. Kako je to ministarstvo i država pod zakonskim aktima stavila van snage, to je pitanje za neke druge ljude. Dakle, oni koji se budu našli u integrisanom informacionom sistemu, oni koji budu imali validne ustanove sa ulazom, izlazom, da se zna šta rade, da imaju ugovore sa kolegama. Dakle, mnoge kolege rade dodatno, a da nemaju nikakav ugovor, da se ne plaća porez, da svašta nešto. Ali da ne ulazimo sad u privatni sektor, dakle, sindikat lekara i farmaceuta, članovi mogu da nam budu i zaposleni u privatnom sektoru, dakle, poštujemo zakon, tu smo da zaštitimo i zaposlene u privatnom sektoru koji su možda u ovom trenutku i ugroženi ko stalno radi u privatnom sektoru nego mi u državnom. Dakle, sigurno jesmo za privatni sektor, ali sve po zakonu. Dakle, mora biti transparentno i mora se znati ko šta radi. I hvala vam.